Svi naučite kroncu pa onda dođi. Odakle ste imala? Boševice iz Baranje. Iz Baranje? Šta odmah ćeš kukat? Neću. Znaš ti kroncu? Profesija? Radim računovodstvo. Pušiš? Da. Kad prestaneš pušiti, javi se se. Pušiš li kurac? Ako kurac pušiš, ostaćeš. Ako ne pušiš, da vidimo. Pušiš, da. Kurac? Da. Kad si počela? Zasudala. Dobro. Znaš li zdravo Mariju? Zdravo Mariju, milost puna, gospodin s tobom.